Evo vam šta je suština odnosa. Oko čega se tuku i ako to mi ne promenimo. Dakle, ako to ne promenimo, bit ćemo gori, proći ćemo gore nego što prolazi ova vlast. Ako to ne uradimo, ne da je bolje da sami kupimo prnje, nego da bežimo glavom bez obzira. Dakle, evo zašto se tuku. Partije na vlasti zašto se tuku? Partije uopšte, partije na vlasti se oko toga gložile i evo šta su dobile. Pročitat ću vam samo plate, zvanični podatak, danas izvučen, direktora javnih preduzeća na čijem se čelu nalaze kadrovi vladajuće koalicije. Uopšte neću čitam po partijama, iako imam i to. Jedan direktor ima ukupno 3.340 evra plus primanje u svim povezanim preduzećima ukupno 10.000 evra. To je ono što je najglasniji, što kupuje stalno najskuplje automobile i tako dalje, Srbija gas vodi. Sljedeći direktor Agencije za kontrolu letenja 4.970 evra. Direktor JAT-a 4.030 evra. Direktor Centralnog registra hartija od vrednosti 3.780 evra. Direktor EPS-a 3.680 evra. Pa znate, u redu je da ima direktor ČEZ za 5 miliona evra na godišnjem nivou, jer je podigao ČEZ sa vrednosti od 2 milijarde na 40 milijardi evra. A zar nije u redu da direktor Elektroprivrede Srbije ima 3.000 evra? Ima 3.700 evra. Dobro. A koliko treba da ima? 500 evra. Ne, i da vodi elektroprivredu si. Ali može da ima... Da li je i to demagogija o čemu vi govorite? Ovo nije demagogija, može da ima 1.500 evra ako već juri ljude po Srbiji i isključuje im struju koji kupuju bajat hleb. Pa nek ima 1.500 evra, živeće 15 puta bolje od njih i neće biti demagogija, nemojte da ima to. Ali nije ni to problem, nego što krade i preko toga 3 puta. A gledajte dalje. Direktor Agencije za privatizaciju, koji više ne znam šta privatizuje. Ne znam šta privatizuje. A sad ona koja su... A šta sad privatizuje, izvinite? Pa ne privatizuju zato što šta sad privatizuju? Ona koje su propale privatizacije, pa sada ponovno. Šta sad rade oni s njima? Dobro. Ne znate ni vi, ne zna niko šta rade. Pokušavaju da nađu novog. Kako da nađu novog ako oni nisu ispunili ugovore? Ugovorne obaveze. Ta ima 3.660. Direktor Transnafte. Šta vam je Transnafta? 3.520 evra. Direktor Agencije za osiguranje depozita 3.430 evra. Pa kako ih nije bre sramota? Kako ih nije sramota da ne kažu ljudima, samo da kažu u redu. Ali dajte, imamo propalu železnicu, direktor ima 2.400 evra. Dakle, a propala nam železnica, ne postoji. Ide 22 na sat prosečno. 22 na sat, rekorderi smo u Evropi. Kako je Japan i Kina stižu tamo do 400 prosečno, tako smo mi stigli do 22 na sat, a zato je plata naša taman kao najboljeg menadžera u kineskoj ili japanskoj železnici.